Novica i Nemanja. Novica iz Podgorice, Nemanja iz Kruševca. Kreće prvo Bulatović iz tima Viki Miljković. Katonem, Saša Matić, prva pesma. Ovde su drugarica, da zdravo. Tako je, zdravo. I devojka. Dobar dan. Dobar dan. Za gledalce koji nas gledaju uveče, dobroveče. Sve jedno. Prva pesma. Momka iz Podgorice. Pa zar si luda, jedino moje, opet na moja vrata dolaziš, ja hoću da te probudi. Beži jer ovde živi zlo. Ti tražiš čuda, ti nisi za moj svet, jer tu se nikako ne snalaziš. Ja neću da ti naudi, a stalno radio sam to. Ja u dubini duše jesam, šta vredi kad sam to što jesam. Kad tonem, neka tonem sam, zašto si se rastužila? Kad niko ruku ne pruža, zašto si svoju pružila? Za tebe ja sam izbor loš, ne znaš da letiš ovaj let. A ja od tebe bežim još, bežim jer znaš da ceo si moj svet. Dobro, početak je tu. Gledamo paralelno i mentore Viki i Jelenu, žiri, pevača, reakcije. Kad tonem, neka tonem sam, zašto si se rastužila? Kad niko ruku ne pruža, zašto si svoju pružila? Za tebe ja sam izbor loš, ne znaš da letiš ovaj let. A ja od tebe bežim još, bežim jer znaš da ceo si moj sve. Hvala Novice, iz Podgorice se prebacujemo za Kruševac. Nemanja Đurđević, Tugo mojih dana, Dragana Mirković, to je prva pesma. Ovde je dobro poznato lice Nemanjinog brata. Nezaboravljeni. Nezaboravljeni. Ti postao popularan koji brat. Navijaš za njega sve vreme. On je ovo radio sa Jelenom, tako? I sa Mirom. Sa Mirom, da. Koliko imaš ti veše godina? 15. 15? A moraš da sačekaš još godinu dana, se prijaviš i ti za Zvezda Grada. Da. Pitaš li se bar ponekad za kim zvona zvone? Za kim nebo tiho vjeca, kao noći one? Da li za mnom il za tobom, bit što zora sviće? Reći će se tebi samo, ali kasno biće. Tugo mojih dana, tuga od svih okeana, jutra su mi najbolnija. Da li su i tvoje zore uzburkane kao more, more tuge u mojim očima? Snežana više gledala u Jelenu nego u Nemanju, kako reaguje, je Jelena kao da vodi ekipu koja igra na svetskom prvenstvu i to finale. Borba do krvi, do zadnje kapi. Tugo mojih dana, dublja od svih okeana, jutra su mi najbolnija. Da li su i tvoje zore uzburkane kao more, more tuge u mojim očima? Završili su oba takmičara po jednu pesmu i evo sad prvi glas stiže od Milija. Je li ovo tebi namenjena pesma? Nadam se, verujem da je tako. Ti si žena koju ludo volim, jel? Da, Savara Dusinović. Tako je. Koliko traje ta večeza? Pola godine. Pola godine. Dobro. Ajde da ga čujemo u drugoj pesmi. Sreli smo se u proleće rano, kad je cveće livadama cvalo. Najljepše sam ruže tebi poklanjao, istu ljubav od srca ti dao. Najljepše sam ruže tebi poklanjao, istu ljubav od srca ti dao. Ti si
si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Ti si žena koju ludo ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Malo me brine, živi, mnogo su ozbiljni. Sad će sve odjedno, svi šest. Jel tako? Tako je. Ne sumnjamo. Kaži mi, hoće da mi poraste plata? Hoće. Vidim da si vidovita. Ako bude svih šest. Aha, ajde. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Hvala Novice! Ponovo do Kruševca odlazimo. Nemanja Đurđević, kilo dole, kilo gore, jel? Mile Kitić, evo, veso je Mili, daje ritam. Za sada od 12 mogućih glasova samo jedan je dodeljen. Ponovo trener Kraljevša igra. Kilo gore, kilo dole, briga me. I na licu dve, tri bore, baš tako volim te. Bujna kosa, bujne grudi, po mojoj si meri sva. Imaš sve da me izludi, da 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 da. Baš si lepa šta ti fali, pa sve i da ti fali, do koske me pali, ne fali ti ništa baš. Imaš sve što meni treba, da letim do neba, baš si lepa šta ti fali. Ja volim tvoje mane, sa sve četiri strane, ne fali ti ništa baš. Ali kad postaneš moja, eto to ti fali. Malo smo ih prizvali, izgleda. Vratili smo ih u život. Đe David dao dva glasa. Ovi džuskaju, pa dobro. I treba, što? Baš si lepa šta ti fali, pa sve i da ti fali, do koske me pali, ne fali ti ništa baš. Imaš sve što meni treba, da letim do neba, baš si lepa šta ti fali. I ja volim tvoje mane, sa sve četiri strane, ne fali ti ništa baš. Ali da postaneš moja, eto to ti fali. 3, 2, 4, 2, 4, 3. 3, 2, 1, to je to. 4, 3, dakle niko direktno. E sad, 4 ima dvojka, Nemanja Đurđević, dakle Baroš siguran, na što se tiče Novice Bulatoviće sa tri glasa, odlučit će Saša Popović da li odlaziš u Baroš. Novica nam dolazi iz Podgorice, to znamo. Znamo i ko su vaši mentori, dobroveče. E sad, idemo deo po deo. Ja ću odmah da odlučim da Novica ide u Baraš. Bravo. Hvala ti. Ma vidimo šta tu imamo. Ajmo dalje. Šta sam tu ide? Ajmo na sledeći par. A ne treba da komentarišemo. Sve što da komentarišemo. Šta? Ti nisi ni čuo. Treba, treba. Treba, treba. Čekaj, Maro, izvoli. Ja sam dala prvo glas kandidatu broj 2. Bio mi je svež, bio mi je nasmejan, verovala sam mu i smetao mi je falš u drugoj pesmi kad si krenuo, ponelo to ovo kilo gore, kilo dole. Prva bila malo napeta, ali si mi bio svežiji nego kandidat 2 kojem sam dala glas. Pravo, kandidat 1 kojem sam dala glas u poslednjem trenutku, tek da ne bi ispao. Pa najbolje još da je i on ispao. Tako da sa mene da sjašete, prijatno. Dobro. Tek ćemo da te jašemo. Izvoli. Samo da znaš. Snežana? Kandidat broj 1 je bio kompletniji. Evo koga treba da jašemo, Viki.
Evo. Pa pazi da ti se ne smuči malo. Kandidat broj 1 je bio kvalitetni, kandidat broj 2 je odličan. Odličan si pevač, to je neosporno. Međutim, prva pesma se ne peva tako. To je jedini razlog zbog kojeg ti nisam dala glas. Pa malo sad jašite Jelenu, ona je pogodnija. Dobro, da čujemo Anu, ona nije dala nikome glas. Nisam dala zato što mi se ovo... Mislim, mogla sam tebi, Nemanja, da dam glas, međutim, ništa ne bih promenila, ne bih otišla direktno, što je verovatno Jelenina želja bila. Ali hoću još jednom da te čujem, mada mi ne rešavamo baraž, jel? Naravno, da rešio je Saša. Rešio je Saša. A rešio si? Ništa, ne. Nije, ide u baraž. Ideš u baraž i hajde da još jednom čujemo, ti si divan zabavljač i to sve, ali pevački... Mora da se radi tu još. Dobro, da čujem Bosketa. Pa meni je bio, što je rekla Ana, sve ovo bi ponovio, s tim u odnosu na prvog. Novice, ti sve loši i loši. Nije tačno. Ti, Novice, pjevaš samo po ukusu Viki i ma ti bi ga pljuno, pa tamo da je Pavarotti ovde tamo. Jer Popović ima kompleks jako vokala. Što ne voli ovog Novicu? I on kad čuje neko da ore, on misli to je to. Ma šta mu je falilo? Što toliko dečka grdiš? Ja samo slušam moju mentorku. Oš isključiti, molim te. Nemoj da mi isključi. Što ga grdiš iz kruga u krug? I sve stvari koje nisu tačne. Ja znam šta sam s njim vježbao kad je bio kod mene. Pa kod tebe nije dogurao ni do trećeg kruga. Jadan i kukala, sve je zaboravio. Kod tebe nije ni do trećeg kruga. Bio je kandidat da molimo Boga da nam padne u paru da bi ga izbacio. Da onda prije Violeta pustila da kaže. Sad će da ide u baraž i sad će ponovo da isto prođe koji sad. Ali ti ga grdiš iz kruga u krug. Ja ga grdim zato što on ovako ide. Nije tačno da ide tako. Dobro, vidit ćemo polako. Nije tačno. Novice, vjeruj mi na riječ. A ti 100 puta ponovljena laž postane istina. Protiv, Viki nema pojma da ti objasni. Nije tačno, ja imam pojma. Uništava te iz kruga u krug. Šta mu fali, nađi mu konkretnu zavrnu. Namjerno to radi i vjeruj mi dokle god da je pričala, ja ću ovako pričati. Nađi mu konkretnu zavrnu. Ja sam čutala, ali ne mogu više da te slušam, da ga stalno kudiš. I tebe će uništiti kao pjevač. Ne mogu da te slušam, da ga stalno kudiš. Ona te je već dovela do ruba da ne uđeš tamo gdje si namjerio da ideš. A ti ćeš sljedeće godine doći ponovo kod mene i imaš da uživaš. Kad sam ti ga ja naučila i spremila, pa sada ti ga dam na tas. Ne, dobro, moram ja popraviti sve. Mili, to. Nemanja, što se mene tiče, ti si tačno ono što treba za ovaj show. Mlad si, vlada scenom, imaš snage, imaš energiju, pevaš tačno. Pjevaš falš, ali je dobar. Kako ti nisi dobio 6 glasova, meni nije jasno. Pa nećemo nikad biti jasni. Dobro, a šta je s kandidatom broj 1, Mili? Nedovoljno za mene. Ćoli, izvoli. Kandidat broj 1, ja mislim da te je prva pesma koštala glasova. Iskreno. Zato što mislim da si vrlo bogobojažljivo ušao u ovaj duel. Ako grešim, ti mi kaži, ali to je tako očigledno delovalo po glasovima. Kad je u pitanju kandidat broj 2, ja volim tebe da gledam na sceni, ja mislim da si ti posao, ja mislim da ta vedrina koju ti imaš, retko koji od kandidata u ovoj sezoni je imao i ima, i ja mislim da tebi nikad više u životu ne treba da se da bilo kakva tužna pesma. Čoveče, izađi i smej se i pobedio se. Pomogao si mu i glas. Dobro, Jelena. Tiho tamo. Izvolio. Viki, meni je odlična pesma bila prva. Tiho. Dobro je da nismo ispali. Treba da budemo srećni. Pa ne, ja nemoj više da pričaš preko njih kada oni ovo pričaju, zato što sam primetila da sa njima ne treba tako. Znaš kako? Treba pokvareno i perfidno. Suzu pusti. Kada bosanac priča, pusti ga da kaže, a onda sačekaš ga na krivini, pa mu postaviš, na primer, jedno perfidno pitanje. Na primer, do kog kruga je kandidat broj 1 dogurao kada je bosanac bio tvoj mentor? Do drugog ili trećeg? Čekaj, njega. Ali možeš da mi kažeš, ja kao glupa plavuše, ne znam, koji je ovo krug? Drugi. Koji je ovo krug? Sedmi. Mislim da smo time sve rekli. Nije tačno. Naravno. I naravno to je jedan veliki... On je naučio kroz 3 kruga da pjeva, a onda je ovde se na osnovu minulog grada došlo do 6. i u 7. pokazano da je sve pokvareno. Da, nemajme, sad sedi, sedi. Sad treba bolje... Daj, sad preteruješ. Isključite veliki žiri, boli vas. Eta. Neću da čujem. Isključi ih sve.
jesi videla sad tehniku? Pustiš da priča dok ga Saša ne isključi. A sad možemo da mu kažemo šta god hoćemo, jer mi nismo isključene. Uči od najbolje. E, slušaj sad. Ali mi nismo pokvarene, nismo perfidne. Pa nekako mi se čini da... Dao sam je. Nemojte na kafu ješ. Nemojte da s**ete. Nekako čovek u godinama. Nemoj puno da trčeš, bajpas će se otkačiti. E, to je taj fini bosanac kulturni. Ajmo sada da nastavimo. Pa ne, jemi ti bašu. Jelena, nastavi, molim te, gde smo stale? Pošto je on isključen sa svih strana. Naravno, ko nema rezultate, ljuti se uvek na one koji sa svojim kandidatima dođu, na primjer, do sedmog kruga. Jeste, i onda nema... Dobro, Jelena, ajde sad kaži, imaš prilike svoje. Dečko broj jedan, ja sam te pažljivo slušala, krenući od tebe, i ja moram da kažem da, po mom mišljenju, ti nikad kulturnije i bolje nisi pevao nego večeras. Tako je, bravo. Evo, to je neko moje skromno mišljenje, jer ti nikad nisi bio neki moj fazon, ali večeras nisi preterivao, niti je bilo šta seljački. Baš sam vodila računa, pažljivo sam slušala u prvoj pesmi bez greške. Mislim, baš je bilo lepo za slušati. Nemanja, kada je reč o tebi, moram da kažem, evo da ponovim ono što je Mili rekao, smešno je što nemaš 6 glasova, zato što... Na tebi se sada pokazalo ono čega sam se ja plašila kad je Anastasija Ićurup ispala, a to je da žiri nema poštovanja prema meni i prema mojim kandidatima i da će se ovo, evo Miro, ja tebe gledam, ovo će se dešavati učestalo, tako da ćemo morati da primenimo onu B plan, da, to je jedan perfidni, pokvareni plan koji smo naučili od njih i čuvali do samog polufinala. Nemanja, lep si kao lutka. Prezabavan, pretalentovan, prava zvezda Granda. Ja ti predviđam da ćeš ti biti jedna od tri jedine muške zvezde ovog takmičenja i ne sumnjam u tvoj uspeh u baraži. Viki? Hvala, Jelena, hvala vam. Vidite, fenomenalni, obojica ste trebali po 6 glasova da dobijete i zadovoljstvo je bilo slušati vas. Ja. Hvala lepo, doviđenja. Ja još 100 života da imam, ne mogu da budem perfidna i bezobrazna i pokvarena. Ti! Doviđenja. Novicu sam pustio u baraž. Dobro.